sve sam da još uvijek postoje sisari koji legu jaja u leju. Joj, kako je sladak. A ja sam videla sliku, ali nisam znala šta je. Znači, ova životinja izgleda kao da je izmišljena. Slušaj sad karakteristike o životinji. Ima kožu kao kartica, dabrov rep, žavlja stopala i patkin kljun. To su kljunare. Znači, ko da neko uzuka, sad ću zatvorim oči i izlačim osobine životinje. Znači, ova životinja stvarno postoji, sisare i leže jaja. Nevjerovatno. Znači, ove enciklopedije, ja ne znam. Ljudi, ovo je savršena prilika da po povoljnoj cijeni obogatite vašu kućnu biblioteku enciklopedijama kojima ćete se uvijek vraćati i stvarno beskrajno su zanimljive. Ova emisija neće biti dovoljno dugačka. Ja toliko želim da podelim ovu strast sa svima. Znači, ja stvarno volim enciklopedije. Ja sam odrastao i imam neke enciklopedije koje još uvijek i dan danas pamtim. Imao sam o životinjama i o divljim životinjama i o dinosaurusima. E, si odrastao, si siguran, pošto, mislim, ovako fizički si odrastao. Ali... Odrastao sam fizički, ali ta neka dečija radoznalost, ta ljubav prema istraživanju, novom znanju, dan danas ostala. I kada smo kupili ove enciklopedije, ja se nisam odvojio od njih. Znači, bukvalno prestao sam da radim ono, decembar, sad treba se radi najviše, ja kao ono, u sobi čitam nove stvari. Inače, ove enciklopedije se prodaju u tri seta. Ljudi, mi smo kupili sva tri seta, vi možete da se odlučite ili za jedan ili za sva tri kao mi, ali bukvalno... Ali da li je realno da je jedan set 999 dinara? Da, ti možeš sva tri seta da uzmeš za manje od 3000 dinara. Ovo je kvalitet. Da, znači, to je 12 enciklopedije. Cijele strane, tako imaš... Cijele slike sa ilustracijama, sa opisima, sve je toliko detaljno i lijepo napravljeno. Meni se sviđa zato što su enciklopedije su zanimljive i za decu. Yes, znači imaš neke osnovne stvari kao što je šta je fotosinteza, a s druge strane toliko imaš zanimljivosti za koje nikad nisi čuo, a ovdje ćeš pronaći da ono zanimljivo i stavljivo. Da, realno mislim, i odrasli, jako i odrasli zaborave šta je fotosinteza, malo da se podsjetimo. Da, realno te osnovne trebaš malo da pročešaš sve i ti da vidiš. Nismo rekli samo da, znači 12 knjiga u tri 12. Seta. Ljudi, 12 knjiga za manje od 3000 dinara možeš da uzmeš. I ono što sam ja htjela da dodam, mi kad smo uzeli ove setove, ljudi, meni se dešavalo da sate i sate provedemo onako gledajući i prođe mi brzo. Zato što ti se udubiš u sve te informacije kao šta je sljedeće, šta je sljedeće, šta je na sljedećoj strani. Ili recimo šta je meni bilo zanimljivo, neke stvari i sam znaš, a želiš kako su oni to predstavili. Da. Recimo, ovdje ima tovljenje svinja. Ja sam inače odrastao na selo, ljudi, išao sam u srednju veterinarsku školu i znam sve ovo i ajde im da li je sve kako sam ja to doživio. Ja to znam 100%. Znate, sve je tačno. Znači, ako je ovo tačno, onda je tačno i ostalo. Da. I ja sam htjela da spomenem jednu priču. Mislim, to je Darijeva priča, ali ja ću da je spomenem. U pitanju su dinosaurusi. Čekaj, dohvatim. Dario je odrastao sada, možda malo, malo i nije odrastao, ali dinosaurusi su onako u tvom životu od detinjstva, tako? Jesu. Znači, imao sam i brdo igračaka i enciklopedije, obožavam ih, gledao sam sve filmove moguće. Ja mislim da sve znam, ali mislim to nije istina jer puno stvari sam naučio dodatno iz ove knjige. Gledali smo jedan film o dinosaurusima, ali nije bilo objašnjeno kako su oni nestali u stvari. I onako sedim i pitam ja Darija, kako su nestali kao dinosaurusi, odjednom ga pitam. Ja sam znao da je bio u pitanju asteroid, ali recimo nisam znao da je bio veličine 10 km. Da. Znači, na šta je to? I kako je on pao, sva klima se promijenila na zemlji, zato su oni prvi stradali su bili dosta veliki. Da, da, da. To, na primjer, mi u školi, na primjer, ja to prva, onako nisam baš obratila pažnju, nismo ni učili realno. I onda kad uzmeš ovu enciklopediju, u stvari shvatiš koliko te u stvari zanima više stvari nego što si ti pre inače znao i što si učio. Slušaj sad ovo. Znači, taj asteroid, 10 km, toliko je jak udar da je to jačine 50 miliona, 50 miliona atomskih bombi. Wow. Si ti svesna koliko je to jak udarac? Jesam. I nisam i jesam. Ja nisam, ali kad pročitaš, ne možeš da veraš. Da, a znaš što je u stvari super ti kad čitaš ove enciklopedije? Ti realno čitaš to za što ti želiš, tebe je to zanimljivo. Nije ono kao u školi, znate, ono teraju vas da učite za neki test i to, pa sad ti moraš da čitaš. Ovdje lepo sam sedneš, uživaš, istražuješ ono što ti želiš. Da, velika prednost ovih enciklopedija jeste to što kad zanimate neke informacije, uzmeš telefon ili ne odeš na računar, izguglaš ovo, ono, nađeš na internetu odgovor i to je to. Tu se završava priča. Ovdje, ako tražiš odgovor, naćiš mnogo stvari za koje nisi ni znao da te zanimaju. E, a kad sam već kod interneta? Ovo istraživanje, istraživanje, ceo proces, ti se uživiš, tebi sad vremena toliko brzo prođe i sad to nije protraćeno vrijeme. Ti obogaćaš svoje opšte znanje, da kažem, zabavljaš se i kad prođe ti sad vremena, ti se osjećaš kao da si radi nešto produktivno. Da, e, a kad si spomenuo internet, internet nekad laže. I ti na internetu imaš mnogo sajtova koji nisu provereni, gde nisu informacije proverene. Enciklopedija je proverena. Proverene informacije. Tri seta su manje od 3000 dinara. Neverovatno. Ljudi,
shopstart.com ili skenerite QR kod na ekranu. Ovo je jedna stvar koja jednostavno vam treba. Ili možete da pozovete 011-45-45-400 za 3 do 5 radnih dana jedan od ovih setova ili svi setovi su kod vas. Možete i da poklonite nekom, ali realno ako kupite sebi, znači vi ćete satima i satima da provedete uz ovo. Spominješ poklon, baš tu koji držiš taj set mi je omiljen, poklonit ću malom bratu. Moj brat se zove Luka i on obožava svemir. Igra neke igrice na računaru, uvek leti s nekim raketama i mislim da bi se lik oduševio sa ovom baš. Da, sad pričao si o Luki. Svemir, imaš sve. Pričao si o Luki, mislim mi često pričamo sa njima, objašnjavamo neke stvari, ali ja mislim da ovo super i za mame, pošto mame često provode vreme sa decom, igraju se s njima, međutim ovo bi bilo super da one njima čitaju, znaš i tako vreme ti prolazi, ti čitaš zanimljive stvari koje su edukativne, mislim da bi to bilo super. Kao što se sećaš, Gocu, mi smo imali kameleona. Da, sećam se. I video sam ga milion puta kako hvata crve i bube u njegovom kavezu. Nikad nisam skontao da ovo je stari kost. On to kao katapult izbacuje i kako izbacuje, ima kost u ustima. Wow. Ja sam mislila to jezik, ne, nisam znala. Ne, znači jeste jezik, ali izbacuje ga uz pomoć kostiju, to jest jedne koske. Znači ja ne verujem, znači toliko stvari sam saznao. Ono što je super je ti neke stvari si kao ubeđen da znaš šta su. Ti kao se misliš da si najpametniji ovo ono. I skoro sam se bio fascinirao sa vetrenjačama. I sećam se, jedno smo prolazili pored puta i možda sam skrenim na njih u dinku koliko je to stvarno veliko. I ogromne su. Meni je bilo zanimljivo, ja sam uvijek, znam da mogu da se zaustavi, da se zakoče. Da. I ja sam konto ima neku kočnicu unutra i onda se to zakoči. Znaš, ako se koči i ubrzava sa rotiranjem ovih krakova. Znači imaš krak i može se rotira i se ne zna da li može se zoomira. I kako se krak rotira, tako on uticaj vetar se menja na njega i tako možeš ili da ubrzaš vetrenču ili da zakočiš. Znači nisam uopšte znao da se kraci mogu rotirati. Nisam ja znao. Osim što se ta glava naravno rotira, može i cijela vetrenča prati smer vetra. Ja te stvari nisam znao. Da, to je baš. A ti gledaš njih i oni toliko su veliki, ti ne primetiš da se one pomeraju. Da. Ali ja sam bila ubeđena da imaju neke kočnice. Pa imaju, ali nisam znao na koji način koče. Milion takvih stvari i kako se ta energija prenosi. Sve je lepo napisano, nacrtano. Ja volim da čitam ja i tekst, nije to problem, i da zamišljam svoje glavi, ali kad ti imaš vizualno prikazano, to je toliko cool. E, to je u stvari još jedna stvar kod ovih enciklopedija, to što imate jako lepe slike, znači 3D prikaze imate koji su stvarno onako, i bilo koja, znači bilo koja tema, bilo koji set, bilo koja knjiga od ovih, svaka ima prelepe slike i bukvalno možete to što u stvari piše, vi to ne morate da zamišljate, vi gledate u to i čitate o tome. Jesi, znači taj prikaz je toliko dobar. Ono što se meni sviđa, se ti kad viš kita, ti znaš da je kit veliki, ali ti nikad nisi vidio njega i pitanje da ćeš ga ikada vidjeti. Da. Kako ti možda znaš koliko on u stvari je velik? Jel imaš tu prikaz, čekaj samo da je da ga nađem. On je veličine 11 slonova. Da. Slona smo svi vidjeli za vašu vratu. Vizualno ti predstavljaju. I sad kad možda zamisliš 11 slonova, si poznao, ojo, boga mi velike. Koliko je ona? I onda takve stvari, imaš tačno prikaz, gde se oni nalaze. Recimo evo sad, koja je ovo životinja? Kamila. Vidiš, tačno imaš dimenzije koliko je velika kamila, dugačka je 3 metra i tačno imaš gde se one nalaze, razumiješ? Imaš planetu Zemlje i pokazuju ti tačno gde su. Super. Ja sam tijela nešto da ti pokažem, to 100% nisi znao, mislim možda si znao. Uglavnom, mi smo se skoro verili i Dario me verio sa dijamantskim prstenom. Ja sam onda razmišljala kao o tom dragom kamenju i kao koliko ima njih različitih vrsta i uvijek mi je bila ona fora zanimljiva kao biser se stvara u školjki. I sad kao, da li je to stvarno nije? Da li je to samo ucrtano ili je stvarno? I onda sam našla u enciklopediji, evo, mogu da pokažem, ovako. Znači, biser se stvarno stvara u školjki. Ima princip kako se stvara, znači sve je objašnjeno. U suštini školjka, da kažemo, pruta ili jednostavno uđe u nju neki mali kamenčić i ona oko njega stvara slojeve i slojeve, da kažem, neke mase i ta masa je u stvari biser. To je meni bilo ono kao fascinantno, kao, ok, ovo nije samo ucrtano, ovo je stvarno život. Ona će morati ići na neko letovanje da skupljamo te školjke. Vidim, jel ima to stvarno unutra. Meni je ovaj moj set mi je omiljen, inače tu imaš energiju i kretanje, dinosaurosi, gmizavci, biljni svet i sisari. Meni su životinje, ove sisari su mi omiljeni. Eto, recimo, imaš informacije u gledanju. Recimo, zašto golubovi imaju oči sa strane, a neke životinje imaju napred. Životinje koje imaju napred oči su lovci, njima je potreban prostor. Mačke kad skaču da hvate plen, mora da znaju koliko je plen daleko da ga ne promaše. Dok životinje kao što su golub, njima su oči sa strane i onda oni vide šire
Da. Su, njima nije bitno da koliko je daleko ovaj tigar, samo da ga vide, razumeš, da pobegnu odmah. I to je fora koja se meni jako svidela, recimo, tu je sve lepo objašnjeno. Da, to je super. A, znaš šta, ja onako često, mislim, kad koristim enciklopediju, ja želim sebi kao nešto da dokažem da li je to tačno ili nije, da li je to samo neki mit ili nije, pošto enciklopedija ima činjenice. I našla sam deo u ovoj enciklopediji, u pitanju je, znači, klima i vremenske prilike, to je iz mog seta. Inače, ljudi, moj set ima ovu, znači, to je klima i vremenske prilike, beskičmenjaci, svemir i ribe i vodozemci. Evo ga, to je ova posljednja. A ono što sam ja našla u ovoj, narodna predanja o vremenu. Znate ono kad kažu kao, na primjer, naše bake, kao joj, bole me kosti, ne znam, sutra će da pada kiša i tako nešto. Ja kao, da li je to stvarno tako? I evo u ovoj enciklopediji, na primjer, objašnjavaju kako životinje mogu da predvide, da kažem, vremenske uslove. I evo, slušaj ovo, na primjer. Žaba. Žaba kada šeta, bit će vlažno proleće. Kada žaba pliva, uskoro će pasti kiša. A kada žaba stoji u vodi i ne pomera se, kiša će dugo padati. Wow. Da, i tako da, toliko ima zanimljivih stvari. Zamisli, evo sad ove, na primjer, narodna predanja o vremenu. To onako, nisam ni znala da me zanima dok nisam otvorila enciklopediju i vidjela u stvari da je to ovdje. Stvarno je super. Meni se sviđa što je to, znaš, za sve uzraste, i za starije, i za klince. Yes, svi će se pronaći ovome, svima će biti zanimljivo. Jedan set manje od 1000 dinara, 999 dinara. Da. Stvarno, znači, ono, u čemu pričam, znači, to je stotinjak strana, sve su full color, ti da sad uzmeš da odeš da štampaš full color u neku štampariju, niješ moći za ove pare da se viš štampaš ovo. I, a realno, mislim, svaka kuća ima neku enciklopediju, jednu, dve, nebitno, ali to ne može da pokrije sve. A ovih 12 enciklopedija u tri seta apsolutno pokrivaju sve, znači svaku temu koja vas zanima, tako da sigurno, znači, za manje od 3000 dinara, ovo ne da vrijedi, nego ja ne znam, ovo je meni, mi kad smo ovo uzeli, ljudi, mi smo ono, znači kao najzanimljivija igračka, najzanimljivija stvar koju možete gledati, kao ono, samo gledaš i čitaš i to je to. Da, znanje neprocjenjivo. Da. I ceo ovaj set, znači bilo koji set da izaberete, košta 990 dinara, ukupno su manje od 3000 dinara i možete ih naručiti naravno na shopstar.com i skenirajte QR kod koji se nalazi na ekranu. Ili ako više volite da pozovete, pozovite 011-4545-400, poručite ove setove, za 3 do 5 radnih dana su kod vas i koliko god imate godina, uživat ćete sigurno u ovome, jer ja, realno, mislim, imam 24 godine, uvek se vraćam enciklopedijama, zato što i dan danas, znači kad sam bila mala, a stvarno i dan danas, toliko volim da postavljam pitanja, da pitam, a šta je ovo, ako nešto ne znam. Često i Darija pitam, ali u suštini najbolje pitati enciklopediju, jer ona sigurno ima odgovore. Sad da nešto pitaš za dinosaurus, samo ako ti je dana, evo ti čitaj, gdje su dinosaurus, evo ih. Čitaj sama, nauči, pusti na njega svoje obaveze, moje obaveze, energije i kretanje. I ajde, pričali smo o mom setu, pričali smo o tvom setu. Daj meni neku od ovih enciklopedija, to još nismo onako razradili. Može, da. Naprimjer, zanimljiva mi je, ajde, ova. Tehnologija? Hoćemo to zajedno? Može, ajde. Priđi mi. Wow. Mi kao ono koji stalno čitamo nešto o tehnologiji, pratimo sve trendove, ovo ono. Mislim, ja realno mislim da smo mi dosta dobri što se tiče tehnologije, jer stvarno ono, ne odvajamo se od telefona, ne odvajamo se od računara, ne odvajamo se od kućnih aparata. Ali da li si čula za virtualnu lasersku teksturu? Čula sam za to i mislila sam da je to fake, zašto vidjela sam na internetu i na internetu nikad ne mogu da verujem da li nešto stvarno ili nije, pošto može da bude Photoshop, može da bude fotomontaža. I gledam to i vidim da ljudi kao kuckaju na tome. I ne verujem da je to stvarno. Ja sam mislim da nije stvarno, u stvari je mnogo jednostavno radi i tu je objašnjeno sa strane. Znači on kroz lasere, kroz senzore, tačno zna gdje stoji tvoj prst. Aha. A tebi je ovo projektovana slika te saturi, ti samo ubadaš, a on preko senzora hvata u stvari gdje je tvoj prst i koji si taster. A meni to djelovalo oko neka ono napredna budućnost, ono kad onako budemo svi vozili one aute onako što su iznad zemlje, onako što lebde. Meni to djelovalo u stvari kao to, ali eto vidiš, ipak postoji. Budućnost je tu u godcu. I recimo sviđa mi se to što su ovako strane okrenute ove. A isto ako nešto treba, da kažem nešto što je ogromno i ne može da stane na ovako klasične strane, imaš ovo rješenje i onda dobiješ pravu sliku. Nice. Znači imaš u obe strane, možda čitaš knjigu, što se meni jako svidjelo. I ovo je pitanje Burj Khalifa i gle kolika je. Wow. I tu imaš tačnu strukturu kako izgleda ta zgrada, kako je napravljena. Da, kako je podeljena. Što ja nisam imao pojma uošte da tako izgleda. Wow. Eto. Joj, gledaj koliko je fleksibilno. Joj, gledaj ovo. Ovo sam čitao, ovo sam preskočio, vidi. Wow. Ovoliko može se savije zgrada. Da. Wow. Yeah, znači ja ne vrlo. Ja bi mogu ovdje znači, da provedem jedno sat vremena snimajući ovu emisiju. Da pričamo o svemu i svačemu. Inače, evo, ima cijela tema o zemljinom magnetizmu. Ono što se meni sviđa je aurora koja nastaje na severnom i južnom polu. Odnosno polarna svjetlost. Polarna svjetlost, da, na srpskom.
To je nešto što jednostavno želim da vidim i mi prvom prilikom kad budemo mogli da putujemo ićemo na Island to da vidimo. Ja sam često viđala i slike toga, ali uvijek me zanimalo šta je to. Jer kako se odjedno se pojave na nebu svetlost, a u stvari to ima sve objašnjenje. Imaš objašnjeno kako to nastaje, tačno sve ima smisla i zašto preko zime i u kojim državama to može se vidjeti. A na šta mi je fascinantno, što eto ja imam već 24 godine i što i dan danas onako u enciklopedijama nalazim nešto što ne znam, nešto za što nikad nisam čula i nešto o čemu učim. To mi je jako cool. Ova stvar je nevjerovatna i ja sam uživao kao klinac dok sam čitao ove enciklopedije. A sad možda i više uživaš. Uživam sad možda i više, ceniš te stvari. Znaš kad si klinac kao ono, a pa glupav sam ovo, sad stvarno viš koliko si glupav, koliko ništa ne znaš. Koliko stvari još možeš da naučiš dodatno stvari i to iskustvo ne može se zameni. Ljudi, enciklopedije su stvarno povoljne, znači imate ceo set za 999 dinara. Sva tri seta možete uzeti za manje od 3000 dinara. O čemu pričam? Ima stotinjak strana. Sve su cool. 12 ljudi, 12 enciklopedija. Full color štampa, znači pogledalo lepe slike, ilustracije, lepo objašnjeno. Sve to možete nabaviti naravno na shopstar.com i skenirajte QR kod koji se nalazi na ekranu. Ili ako više volite da pozovete 011 45 45 400, pozovete naš call centar, za 3 do 5 radnih dana su kod vas ovi setovi, uzmite za sebe, poklonite nekom, nećete pogrešiti. Ja mislim da ćemo mi danas ceo dan da provedemo još u ovim enciklopedijima ovako neki čaj i knjiga i onda vidjet ćemo kada ćemo da radimo, to ćemo malo da odložimo. Čamci i brodovi. Zašto pluta čamac ili brod?